piše njoj, nego njemu. Miljane, ona može da me gotivi Ivana. Ali on čovječe priča stvarima ne, što su izdali Zvezdan. Ne, nisi razumeo, nisi razumeo. I Ana, i na osnovu toga mi možemo da sudimo Zvezdanu što je prevario Anu. A to šta su oni radili, su oni ovdje izdali. I mi o tome pričamo. Ne, ja niti se bavim pretpostavkama iz njihovih života. Niti izmišljam, pričam ono što je ovdje. Ana, ne, pa ne mogu sad. Dobro završi. Ti pičko bio si. Ja mogu da dobijem reč, da ti objasnim jednu stvar. Ja sam ovdje iznela. Tani, ne čujem, Tani! 20 godina mogi njegovog života. Samo 20... Ne, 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 ne. Saslušaj me, molim te. Da čuješ i mene. Pošto slušate samo Zvezdana. Ne, slušamo i tebe. Tebe slušam, da. Ne, ne, niste čuli. Sve, bro, nastaviš. Znači, ja sam ovde došla i iznala sam četiri stvari vezano za mene i njega. Prodaja stana, kocka, nasilje, mislim da je samo to. Da, ja tamo mi pričamo, da. On, od sve, ja nisam došla i pričala šta je on radio sa bivšom ženom, šta je on radio kad imao pet. Mi o tome ne sudimo. To je on pričao. Nemoj da nam stavljaš reči u stana. To je on pričao. On ti stavlja, ja pričam. Ne, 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 čekaj, čekaj, Iva, nemoj da je upad. To je on pričao. Ja samo pričam da ja ovde nisam došla da pričam ništa o Zvezdanu mimo našeg odnosa i to 20% u 13 godina. Ali je uključena i bivša žena njegova i ti, ceo vaš život je... On je! Pa ko što si ti pričala sve ove stvari? Ne, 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 neka sam, ja ovo sve imam da argumentujem. Ali pošto on nema kako da se odbrani, on sada ide u 1803. godinu i priča priču. Pričat ćemo da nastaje pa ću ti reći, znam šta brzo. Kao što on, kao što on, razumeo sam, kao što ti iznosiš stvari, tako sad on iznosi neke stvari iz vašeg života. Ja te razumem, ali ajde ispoštujemo njih. Samo pretpostavke, ne. Mi ćemo vidjeti, ne, ajde. Ceo sastanak sam ovdje spominjena, tako da slažem se i trebate da me spominjate.